pozdrav, dobrodošli u novi video, ljudi. Danas, evo, što ti kaže neki kao comeback, čuj comeback, hajde bježi jebote comeback, ti nešto comeback, glumiš nekog majmuna, haj marš sad šta je. Uglavnom ljudi, evo, malo krećemo sa tim youtubetom, morao sam malo ljudi obaveze ovo ono, polagao sam, čuj polagao. Čuj se kaže Kemal nešto polagao, šta si polagao jebote kaj si vi mater, pričaj. Ljudi moji sad, znači, testove za vožnju, ovo ono, obaveze drži, ne daj škola, ovo ono, škola se dijete, još šta ćeš jeba, ajde bježi jeba, gas kameru čekaj se škola, jebote. Ali nebitno, bez jebancije, imao sam neke obaveze, toliko to, pa sad evo, krećemo sa youtubetom, da vidimo kako i šta. Ljudi, live streamovi, ne znam kad će početi, kad će biti, nemam pojma, zašto, zbog jebenog Paypala, nećem nešto donacije ovo ono, ali ne bitno da smaram sa tim, kad budu, kad ne budu, hajde, jel da? Ljudi, danas gledamo znači neke fore, neki ljudi se prospalo ovo ono, znači niđe veze kao stupid moment, tako funny moment, ja znam. Hajde vidimo šta ljudi rade, bože me sad čuo, hajde malo da se povratim u Jack Academy, pojačano sam, Malde sam, pojačano, hajmo 3-4 sad krećemo. Ok, evo te vidiš. Loop. Šta je ovo? Naravno jebneća sporem. Malo da. Ooo, čuhte ne dragi. Idi u pičku materno. Ooo. Ljudi, ovo je znači, kišma je ovdje, jebo sve, znači to je skršeno, ma nema bo. Ovo kod tele ono kad kolješ, pa kad blebne ona glavuša dole, jebo te konj. Logo. Ovo je go. Go, jeboj sebi mater. Ajmo YouTube. Rip. Jes. Ovo je srusi majku jebal. Šta je ovo? Ribar. I jebo jaba. Ne. Šta je ovo? Bog te ne bi. Prebaci na himnu Rusije, jeboti ja maj. Ma šta se desi ovdje? Povući ovoga, vi? Ma jebote konj! Ok, mačka stoji. Evo mačke. Ona se prikrada, znaš, ona se prikrada. Idi pičkvar. Opa! Znate ono kad dijete znači kad sjedi, kad ulazi starije, kad je ustaj sine, starije ulazi, ovako to. Sad, ustaj sine. Aha, vi si pjani. Aha, daj cigar, opa, moj, drži na levu, alo, drži na levu, ne bi čovjek zapalio cigare skru, vi, zapali ga, ma ne ide puši čovjek. Vidje ovaj baca pijesak rukama, vidje ovaj baca pijesak rukama. Okej. Aha, ovo je dobar, ovo žene. Ali gdje još muškarca bolan? Onda malo smanjimo ovo, evo vidite, to će smanjiti tamo. Aha, tu. Ona muzika. Aha, tu. Aha, a nemoj za muškarca jebote, nostu ta mala mora, dej. Halo. Šta je ovo? Pa je ovo? Majka, kaže majka. Šta je ovo? Zako se vuče? Vidi u pičku materno. Vidje, pada ova, nek si pala picka ti materna. Če žene, zako se vuči? Ja vidi glupače, vidim da ona odvuče Allaham, vidi. Oooo. Šta ova uradi? Šta je ovo show? Ovo su ljudi ovdje kesteni, ljudi, ovo su kesteni i oni htio
Tio da lapi kestene njezne, ali eto, ova se okrenula i eto što se desi. Pazi, on je htio kestene, udri ga, ne daj kestena svoji, udri ga sad. Udri ga majku, oj jebot, udri ga jebemo familiju. Pička da. Oooo. Ovo je zaglavio. Drž ga. Lapa, nema ovo dvojiti, ovo ne mora dvojiti. Znaš šta što posjeća, ono kad krava, znaš, plodi, pa staviš ono kravi, znaš, na glavu, da ne mora kad bi kućera, da se ona rita. I to kome, jesalo, svega neću reta la. Ova muzika. A gdje čupajte čovjeka, bala. Mi nema, a jesu glupi, gdje kakvu žalu jebote stolica. Ode čovjek u vrat. Aha. Opa, ova je jaka na benču, stari, ova je jaka na benču. Ponavljaj. Vidi ovi, hajte jebo vas. Paj sad ove, vidi. Ova je jaka na benču, jesa lahame. Opa. Ode, joj, ova će. Znate sad ovo kad, janje, šta je ovo, koza, janje. Šta ja znam, šta je ovo. Ovo kad se zakulji, znaš kako to mjesom riši, bože. Opa, puno je, bježi jebe, puno je, ne daj med malo, opa. Jebute, ma da, to. Pa to, drž ga, opa. Vidi onoga iza njega. Ne smije. Aha. Čekaj. Ovo dijete, ode tamo, znači u vrata. 3, 2, 1. Oooo. O jebo. Pa ne, oni misle da su drvena vrata. Da mora proći ko Schwarzenegger, znaš. Pogledaj, oni misle da je drvena vrata, ali Marija, opa, odej kaza rakije, ono je rakija u ime lavoru, ode sve u pičku maternu. Dođi vam Hasane, jeboj ti se mat, Hasan je zatvorio vrata ljudi. Hasan je zatvorio vrata, evo vidiš, on je zatvorio vrata. I ovaj se sad zajebo, 3, 2, 1 i bam. Ode glava. To volim. To mali. To. Dobar. Vidi macije. Vidim, fina maca lahan. Jes fina maca svega. Pijama muzika, isto i mac, sve ono fino, matare. Mac se zvala, nema šta. Ma šta će lutka Maja. Laganica znači. To je tu. Ljudi, to je tu. Ja se nadam da se vama svidio klip. Biće svaki videa, samo da ova malo korona, ovaj covid lupi, da ovo nestane. I onda idemo po kafićima, imamo da imam neke u planu snimati nešto, da raznovrsnu hranu isprobavam razne artikle. Vjerovatno ću donesti nešto kući. Te će biti video uskoro, znači što malo se urašiti ova situacija. Biće video, znači uskoro da donesim kući hranu. Te će biti uskoro, možda da i dok se ne rašiti korona. Ali ovi u kafićima će biti malo kasnije, znate jebi kakav je ovaj covid neš. Jeste sa maskom, kontaš. Gledam ljudi, ako si vidio klip, ostavite like, pretplati se na kanal, nemam šta pričati, znate vi sve, nemojte ljubavati divlju mozak. Ajmo sad, jebeš preglede, jebeš ovo, znam da će biti malo pregleda, ali eto, idemo do 400 subscribera. Lajkujte, pretplati se na kanal, mi se vidimo do idućeg klipa, tada velik pozdrav i... Ma marš jebo, više šta sam da pozdravio, nisam ja ovdje to hitima, ajde bliži pozdrav.